Ćao ljudi, došli u Serbian Gaming Info. Danas ćemo da igramo Minecraft. Ja sam uzeo start iteme, ubio sam par životinja onako za hranu i to. Sad ćemo da idemo u pećinu. Evo ga. Imamo ugalj. Evo. Dobro, ne treba nam previše uglja. O! Čekajte da napravim baklje. Ja svetlo. Ba daj. I stigli smo do Irona. Ja iskopaj se Irona. To je lijelo žulo. Vidjet ćemo sad skupali. Brate, 6 irona imamo. 7. Ajmo još kad dole. Op. Ugalj. Lava se čuje. Bilo bi najveća fora, ja iskopam ugalj i lava krene. Da je bili dosta kamera. Crafting. Ajde da craftujemo pećnice 2. Sad dispečemo iron. Ajde, čekamo sad. I ispeklo nam se. Ajde sad da pokupimo ovo. Sad. Iron pick je vredniji od iron mača. Tako da sad nam je više potreban, ali napravit ćemo oba. Ajde istražimo ovaj kameni prvo. Nemam lopatu, nadaju. Imam drveni. Kopam ja ispod sebe. Što nije dobro za preživet. Čekajte, nešto mi zalagalo. Baklja. Ali nešto sporo kopam. Da probam iron. Već. Do bedrooka sam stigao.
Da se ja popnem malo gore. Čekaj. Popeli smo. Sad se malo gore. Mislim da ovo neće dobro prođi. Lava. Brate. Šta je lave? Najopasniji materijal po meni. Baš me zanima šta je ovo. Dobro, zašto bih ovdje došao? Dobro. Ovo je mjesto puno lave. Da, nema šanse. I vratili smo se. Sad da iskopamo ovo. Dobro, ajde mi. Da ne padnem. Umro bih. Za ovo će nam trebati mač. A ovdje ne. Ovdje ima nečega. Nema ništa. Brate. Odavde smo malo prije izašli. Dosta baklje da znam. Lagujem i umreću. Tam. I to je bilo to od ovog survivala. Istražili smo pećinu, nazvat ću je pećina neposebnosti. Vidimo se u sljedećem preživljavanju. Ćao!